Jutro. Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video. Jo bože, sam tek ustala. Svetlo. Znate kako, ja ću samo da se obučem. Kosu sam već sredila, išla sam dok upatila, umila se, sredila se. Samo ću da se obučem, neću sad da se šminkam. I hoću da vam pokažem nešto što je meni jako simpatično i slatko i smatram da bi vam bilo interesantno da gledate. Jer volite kada snimamo sa Badijem i volite da znate malo više o njemu. E sad, ja bih volila da vam pokažem kako to izgleda i kako treba održavati pomeranca, to jest kako ga češljati, kako se ponašati s njim i sve to oko njegovog čišćenja. Ću da vam pričam, da vam pokažem, jer je mnogo slatko, slatko, slatko. Tako da obavezno lajkujte ovaj video, komentarište i prijavite se na naš kanal. Ako još uvijek niste, jer uskoro stižemo do 1 milion pratilaca. Evo ovako, Badi ovdje ima svoje dve kurpice. U jednoj se nalaze ove pelene, jer mi ga svakodnevno izvodimo napolje, ali isto tako u kući ima pelena ako poželi da ide u WC. E sad, pomeranci su rasa koja je, pa iskreno, teško, koju je teško naučiti kada i gdje treba da ide u WC. I kada su svo troje bili zajedno, dešavalo im se da se nekad upiškaju u kući negde, u kaki isto, malo manje, ali se dešavalo. I posebno zato što smo imali dva mužijaka, pa onda oni jedan preko drugog piške obeležavaju teritoriju, a baby je bila malo smotana, pa ona kad joj se ide u WC, ona se bilo gde upiške. Ali su isto tako i piškili na mesto. E sad, otkako su se razdvojili, otkako je Badi ovdje sam, ja mogu da vam kažem da se nije desilo da se nigde upiškio, ili ako mu se išlo u WC, piškio je na mesto. Sad ću vam pokazati gdje je moje mesto. Ovdje u kupatilu smo mi stavili pelenu, ali kao što možete da konstatujete, pelena je promijenjena pre jedno 3 dana i dalje je čista. Što znači da on uopšte nije piškio u stanu, jer ja kad god ustanem, namo da jedem, sredim se tu, spremim i stvarno ga nekad izvedem odmah, ali on trpi i on od sad ide samo napolju u WC, tako da to je nešto što je super. Onda uvijek ovdje imamo i ove vlažne maramice i mi ako se desi da se negdje piški, to se sve lepo očisti i dezinfikuje. I to je to. E, ovdje mu stoji podac. Mislim, ovo ne mora da stoji ovdje, ali mi smo stavili jer mi to stalno koristimo. To je za osvježivač. Mnogo lepo miriše. E, ovdje imam njegove ove kesice. Kad god idemo u šetnju, ja to ponesem jer su uvijek u kaki, pa da to očistimo. Poslastice. Četka. I za ovakve pse je potrebna ovakva četka sa ovim bodljicama. Sad ćete da vidite i ćemo da ga četkamo. To je i poenta ovog videa. I ovdje smo one čarapice koje smo mu kupili, mada to ne koristimo. I u suštini to je to što se nalazi u ovim njegovim korpicama. Hrana stoji u kuhinji, on to jede, ovdje mu stoji voda koju mi svakodnevno menjamo. Ima dve činice. Hranu mu dajemo uveče i ujutro. Ajde, ajde da se češljamo. Vidite kako on, ajde, dođi Badi, dođi da te češljamo. Ajde, dođi da se češljamo. Ma dođi, Badi je naučen i to moramo da zahvalimo mami. Dođi Badi, dođi, dođi da se češljamo. Dođi te češljam, dođi. A će te češljam? A sad malo zajebava. U suštini, voli zato što ima naviku, zato što ga je mama to naučila. Pomeranca je jako važno četkati jer imaju tako veliku dlaku. E sad, često, dođi Badi, čekajte da ga sam uzmem. Često, dođi Badić. Često me pitate i često me svi pitaju zašto ih ne šišamo. Zašto ih ne šišamo, svi misle u fazonu kao bu.
oni zapravo i ne treba tako da se šišu. Ne znam da li znate, ono kucuju buku izgleda baš kao pravi meda. Zašto je to kuće tako ošišano? To kuće je tako ošišano jer se sve bilo učebalo, nikoga nije četkao. I onda su morali nekako da bi ga spasili, da ga srede. I onda je on ispao tako sladak i postao hit na internetu jer je ličao na pravu igračku na medu. Druga stvar jeste da oni ne treba tako da se šišu jer oni imaju dlaku, ovu koju vidite, i pod dlaku. Sad ću to malo pokažem ako se to može vidjeti. Znači njihova dlaka i kad se raširi tu je pod dlaka. Čekaj, Patiću, lezi tako. Uf, vidite. A vi sad ne možete da vidite, sad ću da vam pokažem. E, opala, gdje sad upoši ga? Lezi, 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 lezi. Da se češljamo. I on tako legne, uživa. I zato kad ih češljamo, trebamo dobro sa ovakvim četkom i dobro da ih iščetkamo jer oni imaju tu pod dlaku. Evo vidite, ja sam ga sad malo očupala, on se odmah ljuti. I ja moram da pazim. Dođi, buddy. Dođi, buddy. On bi sad da si igra. Dođi, buddy. Ili ipak voli kad ga samo mama češlja, ne znam. Nekad hoće, nekad neće kad ga češlja. Vidite kako sam ja sladak. I dobar. I da, inače kad ih češljate, kad češljate pomerance, uvek češljate ovako ka gore, jer njima tako najlepše stoji dlaka, kako bi poslije bili kao prave medije, lavovi, vukovi. Da im se pokaže kvalitet dlake i ta bujna dlaka, njihova lepa. Znači, nisu svi pomeranci ovako lepi, meni se 100 puta desi da nas pitaju, da me pitaju u gradu kad ih šetam, jo bože kako mu je lepa dlaka, kako je tako čupav, tako izgleda kao pravi meda, kako moj nije takav, a isto šetaju pomeranca. Zapravo što njihovi pomeranci nisu pravi ili su jednostavno jako mladi. I mladi pomeranci imaju taj period kada im se dlaka menja, kada su bebe i sve su slatki čupavi, onda im se u jednom periodu, pa negdje do godinu dana, menja dlaka i tek negdje tamo sa više od godinu dana, pa evo Bungee Baby sada imaju 3 godine i tek sada nekako izgledaju ovako pravo. Buddy ima 4,5, u martu će da ima 5 godina i ljudi moji, sada mu je dlaka na vrhuncu. Tako da mora da se neguje, da se pazi. Inače, oni se također, evo, sad sam ga očupala opet. Doći. Oni se također ne kupaju toliko često, kao ni jedno kuće, ne treba da se kupa mnogo često, ali posebno oni što imaju to tako dlaku, što su mali, osjetljivi, pa moraju dosta da se paze. Dođi, buddy. Tu, dođi brzo. Dođi, ga možemo i da češljamo i tepih. Jednostavno morate biti pažljivi kad ih češljete, isto kao i mi, i nas boli sve, tako da i njih nekada čupa, boli. Neko, evo, gledajte, neko je više osjetljiv, neko manje, buddy, budi dobar. I ima delova normalno koji niko ne voli. Buddy, na primjer, ne voli šapice da mu diramo. Bungee ne voli oko guze kad ga češljamo. Baby, ona je dobra, na primjer. I tako. Možete češljati, evo vidite, ja sam sad previše povukala. Možete češljati u više pravca. Lezi, buddy. Lezi. Vidite, on mene to tako gricka uvek, ali on mene zapravo nikad ne ugrize. Samo hoće da mi pokaže da mu to žmeta. I ne mirko kao i uvek. Ništa, ja ću sad da ga očešljam, pa ćemo da se vidimo na kraju videa da vi vidite kako je sve to ispalo.
kako mu češljam unutrašnji deo, stavim ga ovako na leži, ja ga mazim i polako, pažljivo mu češljam ovaj deo iznutra. Ja ga i ovako držim i češljam ga i on je sav dobar i lijep, vidi buddy kako si lijep. Mnogo si je lijep, inače ja sam sigurna da ona sve razume i on voli da bude lijep i mi tako pričamo s njim. Inače ono što sam zaboravila da vam kažem jeste da su oni rase, iako imaju mnogo dlake koja se stvarno ne linja, ali stvarno, desi se da ponekad malo dlake ostanu, uglavnom od baby, od buddy-a ne i od bungee-a ne. I normalno kad ih češljamo, eto, izađe im ta neka poddlaka, to je što je normalno, i linjaju se dva puta godišnje, pred leto i zimu, kao i svi psi, kao i mi zapravo. Vidite samo kako on uživa, ja ga tu četkam i on uživa. Buddy, ajde da pokažeš kako si je lep. Bukvalno smo završili, sad on malo da se rastrese. Ajde, buddy, gotovo, gotovo, hoćeš još? Evo ga, evo ga. Da vidimo. Ja, kako si lijep. Mnogo si lijep, buddy. Ja, kako si lijep, kako si lijep, kako si lijep. Dođi, buddy. Sad mazi sa tepihom. Prelep si. Ma, prelep si. Ja, ma ti mene sve razumeš. Najlepši pas na svetu. Ajde, buddy. Idemo. Da vidim. Da vidimo. Bože, koja lepota. Bože, koja lepota. Dođi, buddy, dođi. Da vidim. Wow, kakav pas. Pa nadamo se da vam se ovaj video svidelo. Ako jeste, vi ga obavezno šta, buddy? Lajkujte, komentarišite. I prijavite se na naš kanal. Ćao. Ovo je sve što je ostalo od njega.